Jenny, da li hoćeš da se udaš za mene? Gregory! Da! Da! Da, pristajem! Da! Pa ja sutra mogu sa tobom kod tvojih roditelja! Ne! Ne, Gregory! Ne možeš sutra sa mnom kod mojih roditelja, shvati već jednom čoveče! Nisi pozvan, nisam te najavila! Mamo ja prava da dobije kada te vidi! Samo nam još ti upališ tamo. Ići ćemo specijalno zbog tebe, ljubavi, neki drugi put, jel važi? Hm? Važi. Pošto mi se gleda neki bezobrazan filmić. Ti sam primeš zvonuh u papučama broj 43 i po Alfreda Hitchcocka. Jao, ljubavi, pa sad sam se setila, pa znam otkud te papuče tu. Ja, sećaš se Jane, moje cimerke Jane, koja je živjela ovde samo pre nešto se jedi. Dobro, i papuče su verovatno njene, jel? Ne, Gregory, nisu njene. Nego? Ali ona je imala jedno preslatko kućenci. Kuće? Tuku slatko kućenci i papuče su stvari tu kuće. Kućenci? Pa koje rase bilo to kućenci? To bi bilo mandinec. Ne, možda bio jedan. Bili ili gorila. Ajde, uzbilje se mo. To je bio pas. Pas. Običan pas, jedan od onih lutalica koji tako dođe iz nečeg stana pred vrata, uđu u stan i dobiju papuče. Protekle sedmice je u Domu kulture opštine Novi Bečej odigrana predstava Upoznaj mog tatu u režiji i adaptaciji Staše Koprivice, u kojoj uloge tumače Katarina Gojković, Andrej Šepetkovski, Andrija Daničić i po prvi put Tijana Pečenčić. Smeh publike, ali i aplauz uživo u sali, nagrada su za glumce Katarinu Gojković i Andreja Šepetkovskog, koji nakon predstave u Novom Bečeju nisu krili svoje zadovoljstvo što ponovo nastupaju pred publikom. Radost, pa kako ne, mi smo se uželeli ove naše predstave, ova predstava, boga mi, šesta, sedma godina već kako je igramo, šesta, možda čak i više, malo, uželeli smo se publike, pa kako da ne, i božanstven je osjećaj večeras bio zato što smo i mi slušali publiku i sami sebe, dugo nismo igrali predstavu, ali ova predstava je specifična zato što je prosto, kako kažem, ona je jedna engleska komedija, vrlo dobro izrežirana, mi je jako volimo i to se vidi po publici. Tako da smo uživali, naravno, i hvala bečejskoj publici, hvala do neba. Nezahvalno je govoriti posle Katarine Gojković, šta reći posle ovo. Ma ne, jeste, samo mogu da ponovim sve isto što je rekla i stvarno mi smo ono predstave prolazile kroz turbulentne periode, pa i ovaj poslednji kad su bile pauze, pa se razmišljalo šta ćemo, da li ćemo da nastavljamo, da li ćemo da obnavljamo, pa su glumice uskakale, pa evo danas je Tijana prvi put igrala pred vama i bilo je zaista divno. I ali nekako naša ljubav prema ovoj predstavi ju je održala i zato što zaista imamo taj kontakt na sceni, kao što ste videli, koji je dobar i onda uvek to pršti i još nadam se jednog dana uskoro kada ne bude više praznih mesta, samo poneko kao slobodno, to će onda biti prava žurka predstava, kakva obično i biva kada je krcato. Nadam se uskoro, pa možemo opet da dođemo za ovaj deo Bečeja, novog Bečeja koji nije bio tu. Jeste, i to bi bilo divno. Baš se radujemo da dođemo ovde. Stvarno što kaže Andrej, to je fešta, jer je predstava takva da obično imamo i ovacije i vraćanje i tako, ali doći ćemo vam opet. Šilo! Da, kako da ne. Jel imaš uvek onog divnog džema koji si kupila? Ima, kako da ne. Ne, molim te dušo, ja ću, šta ti je, ja ću.